Monika Dimov iz Pirota student je druge godine Fakulteta bezbednosti. Ljubav prema ovoj oblasti datire od malih nogu. Monika je uspešno završila obuku za službenika obezbeđenja koje je organizovala Armada Security. Sertifikate o uspešno završenoj obuci dobilo je 15 učesnika, a 11 polaznika dobilo je i ugovore o radnom angažovanju u Armadi. Obuka je organizovana za nezaposlene Rome i Romkinje i druge pripadnike marginalizovanih grupa, za radnike koji će biti angažovani na obezbeđenju objekata, imovine, lica i javnih manifestacija. Moj motiv za prijavu ovde je taj što sam ja nekako od samog rođenja imala tu nekakvu ideju da radim u tom sistemu obezbeđenja, da li će to biti državno ili privatno, ali sam nekako rešila da počnem sa tim privatnim obezbeđenjem, jer smatram da u stvari tu leži ključ svega. Obuka je trajala 90 radnih sati u vidu teorijske obuke i 390 radnih sati u vidu praktične obuke na radnim mestima. Zajedno sa mnom u grupi je još 14 učesnika romske nacionalne manjine. Svi mi smo položili stručni ispit i očekujemo licence uskoro. Obuke su organizovane kroz program Nemačke razvojne saradnje, inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa u Srbiji koji realizuje GIZ u saradnji sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava, a uz podršku Nemačke konsultantske kuće. Mladen Križan, predstavnik sistema menadžmenta kvaliteta Armade Security, podsjeća na prethodne programe koje je Armada organizovala u cilju inkluzije Roma i drugih marginalizovanih grupa. GIZ nas je ponudio kroz projekat koji je organizovan u 5 opština na nivou Republike Srbije, a među kojima je i grad Pirot. I mi smo prihvatili tu saradnju sa GIZ-om, opštinom, odnosno gradom Pirotom, Nacionalnom službom za zapošljavanje i udruženjima Roma sa prostora Pirotskog upravnog okruga. U prvoj grupi koju smo završili 31. maja ove godine, sproveli smo kompletnu stručnu obuku, proveli smo stručno osposobljavanje i nakon završetka te obuke zaposlili 9 pripadnika romske manjine. Cilj obuka je pružanje podrške i inkluziji, ekonomskom osnaživanju i osposobljavanju za rad osoba iz posebno ranjivih grupa, kao i povećanje njihovih šansi na tržištu rada za smanjivanje dugoročne nezaposlenosti. Kada govorimo o reprezentacijama Republike Srbije, onda govorimo o muškoj, ženskoj, fudbalskoj, muškoj, ženskoj, rukometnoj reprezentaciji, teniskoj reprezentaciji, onda govorimo o odbojkaškoj reprezentaciji, odnosno govorimo o velikim, da kažemo, klubovima prvih osnovnih liga u fudbalu ili nekom drugom sportu, kao što su Zvezda i Partizan, i druge manifestacije koje se organizuju na prostoru Republike Srbije, i mi u skladu sa našim saradnicima, partnerima u ovom poslu obezbeđenja javnih skupova, sportskih priredbi i drugih manifestacija učestvujemo, a gde nas je i ko nas je to preporučio, preporučio nas je naš kvalitet. Prema procenama Armade Security potrebno je još oko 1500 službenika obezbeđenja u obavezno obezbeđenim objektima na teritoriji Pirotskog okruga.